Poštovanje svima. Dobro si, hvala. Hvala na pitanju, Miloš. Bilo je dosta spekulacija, te da nećeš moći da uđeš u Beograd, te otišao si u Švajcarsko onako naglo, ali evo te ovdje, slobodan, snimio spot. Jesam. Osjećao se stvarno dobro, stvarno super. Pa bilo je to toga spekuliranja, šta mogu, šta ne mogu. Onda eto, vidite na kraju veliki dokaz da novine čine svoje, da od toga ništa nije istina. Kao što sam ja mnogo puta tvrdio, mnogo puta govorio. Došao sam sasvim normalno, ušao sam u Srbiju, nitko ko dira, nitko proganja. Možda me neko ne voli, ali to isto sasvim legitimno, sasvim normalno, tako da tu sam, u miru sam i drago mi što je sve tako kako je sad. Sad kad su se malo smirile strasti, kad se evo i završila zadruga, da li neki ljudi koji su te možda isprve osuđivali, da li si sad naišao na veće razumijevanje ljudi, da li ti oni sad pružaju podršku, su možda shvatili neke tvoje postupke zbog čega si ih činio? Pa jesu, ima svakakih ljudi. Ima svakakih ljudi, Nina. Oni koji su me možda uvijek gotivili, oni će me gotiviti, pa makar ne znam ti ni ja šta uradio, oni će uvijek stajati za mene, oni će naći uvijek opravdanje. Oni neki ljudi koji su možda prevrtljivi, sad su ovakvi, sad su onakvi, oni te čas znaju malo podržati, čas te ne znaju podržati, čas te opet kude. Mislim da kad sam izašao na taj način na koji sam izašao, mnogi su mene razumjeli zašto je to moj otac uradio, kako se to sve izdešavalo, zašto sam ja tamo pobjegao i kako sam pobjegao. Međutim, brzo se to zna promijeniti, onda nekim ljudima neka druga stvar opet ne paše, možda nešto ja uradim sada kad sam vani što im opet nekako para uši, tako da šta ću na kraju krajeva, ja živim za sebe, radim sebi ono što je meni najispravnije, tako da pokušavam da nikoga ne zakidam, pokušavam nikoga da ne uvrijedim i to je to ono koliko mogu. Zadruga se završila, da li te je nečiji plasman iznenadio, ako jeste čini? Nije. Zadruga je završila, nije mi nijedan plasman nešto ekstremno iznenadio. Dejan pobjedio kao što je bilo očekivano već možda od samog početka zadruge, već kad mu se desila onaj skandal sa Dalilom. Ovo ostalo ova mjesta sad, da li je neko šesti, da li je neko osmi, da li je neko deveti, tako ne. A da li Dalila zaslužuje drugo mjesto? Po meni ne, mislim kad neko napravi toliku grešku na Balkanu, da je napravila hype, da je napravila skandal, da, ali tako neko nešto ne može podržavati. Ajde to što se ona stvarno možda zaljubila u cara, to niko ne osporava, ali oni postupci poslije toga gdje ona opet navlačila Dejana, pa mirila se, pa onda još njega kao, pazi ti to, ti čovjeka prevariš na oči, još ga imaš ti nešto tuč, mislim, to su za mene malo pretjerane stvari, mislim, griješio sam ja mnogo toga tamo u zadruzi, ali hoću reći to je nekako čist razum, ono, zna se po nekim dešavanjima, to mogu raditi, to ne mogu raditi, mislim da ona trebala da pokunji glavu do kraja realita što se tiče Dejana, ne još kao nešto se raspaljaš, kao šta ti nije jasno, kao ovako onako, tako da mislim da nije zaslužila drugo mjesto po tome jer je tu ispadala jako zločesta i jako bezobrazna. Ali valjda to tako narod neko podržava, neko ne, neko podržava što ga ostavila, jer on isto navodno nesposoban muškarac, svako onako, ne znam, to svako odlučuje za sebe najbolje. Nakon tvojih postupaka u zadruzi, nakon što si izašao iz realitija, mnogi su mislili da je Viki, pa da kažemo, favorit top 5. Da li ti iznenadio njen plasman i da li misliš da zbog njenih afera sa Zolom i Borom Santanom nakon tvog izlaska je možda se lošije plasirala? Pa očigledno jest. Očigledno jest. Nije smjela sebi to dozvoliti. To je neko moje mišljenje. Na kraju ispade hvala Zoli, hvala Bori što su mene oprali jer su kao pokazali što ona radi. Mislim da nije najveći problem taj što ona po svaku cijenu, a ne znam zašto to radi, na svoju štetu, ide u tom smjeru da ne ispadne žrtva. Znači ona će, ako treba ubiti čovjeka, samo da ne bi ona ispadala žrtva. Normalno, po meni ona jest u cijeloj toj priči bila jako zakinuta i tim mojim odlaskom i svim tim nagim što se izdešavalo, ali mislim da je trebala da samo bude mirna, da bude nakon svega toga staložena za sebe i naravno narod bi to na neki način svakako podržavao jer s moje strane to kako sam ja tu radio normalno nije za primjer, tako da bi to narod podržavao, bila bi ona tu baš gurana, ali eto sama je sebe u kanala, mislim da to ima smisla, ali opet koliko god je ona sebe u kanala sa tim postupkom i Borom i Zolom, mislim da nije trebala da bude 20. Mislim da nije bila trebala da bude 20-ta, ko je tu šta radio, ko je tu kako plasirao, nek bude svima njima na dušu, ali mislim da je žena
generalno od svega toga šta je sve bilo i to, ako je neko, da i ne imenujem, ko je sve zaslužio, ko je bio u superfinalu, mislim, najmanju ruku da je trebalo i ono, ali dobro, to valjda svi tamo gore koji to postavljaju znaju. Mnogi fanovi su ispratili da ste se vi videli nakon realitija. Šta se tu desilo? Kakav je vaš odnos? Da li ste se videli? Ja neću folirati, ja sam cijeli život brutalno iskren, uvijek ću biti brutalno iskren, ja tu nemam šta skrivati. Vidjeli smo se. Ja svakako sam planirao dolaziti ovdje u Beograd sa tim svojim društvom iz Bosne, koja mi isto malo pomogla i u vezi pjesama i to. Isto tako sam se čuo i sa Stanijom, tu je nešto bilo, hoćemo li doći, možda na neku promociju, zajedno ovako onako. Ja sam se svakako ovdje zadesio u Srbiji i nekako preko te neke podrške smo isto stupili mi u kontakt, čuli smo se, hoćemo se čuti indirektno, nećemo, ono, i eto, desio se taj susret, vidjeli smo se, provali smo to vrijeme, neko taj neki dan zajedno. Imao sam 1000 pitanja koje sam ja sebi htio da dam neki sebi odgovor, neka neizvjesnost koja mene ubijala u pojam. To si mi rekao prošli put kad smo radili intervju, rekao si da samo želiš da čuješ istinu, ma kakva god ona bila. Da. Da li si sad dobio tu istinu i da li sad veruješ da li je ona bila trudna, da li nije bila trudna, šta se ti dogodilo? Je, imao sam tih 1000 pitanja i nekako je meni bilo neizbježno da ja stupim s ovom kontakt. Ma koliko god meni ljudi, znaš, moram iskreno reći da mnogi ljudi su počeli opet tako, koji su mi davali maksimalnu podršku, ja njih razumijem, ja sve te ljude kojima je sad ono kao pljunuo si sebi u facu, pljunuo si svoju porodicu u facu, ta te žena unakazila, ta žena ti je sve ovako, sve onako, ti se s nekim hoćeš navaditi, da li si normalan, pa to ne vrijedi ničega, sve ti je jasno, sve znaš. Ja te ljude kapiram, ali na neki drugi način ti ljudi ne mogu shvatiti zašto ja, jednostavno to je jače od mene, mene nešto proganjalo, ta neka sumnja u sve, da li sam ja to i to uradio, da li je možda neko nevin, da li je možda neko ovako, da li onako. I eto, kažem ti, sreo sam se s njom, na tvoj odgovor, da li sam dobio odgovore, jesam, većinski jesam. Na to da li ja vjerujem sada, da li ona bila trudna, to, nek to bude kod mene, nek to bude moja neka, neki moj odgovor, neko moje, onako da kažem, krajnje mišljenje, ali mi se mnogo toga otvorilo i smatram da tim susretom s njom, da ništa ja nisam pogriješio, koliko god se možda neko razočarao, ne može da shvati zašto sam ja tražio to, taj neki susret, ja za sebe najbolje znam i to je to. Pa u kakvim ste sad odnosima, šta ste se dogovorili i kakav će dalje biti vaš odnos, da li ćete ponovo pokušati emotivnu vezu ili ne, da li ona tebi oprostila neke stvari ti njoj, šta ste... Mislim da u dubini duše, ma koliko god mi bili katastrofalni jedno po drugom, i to ne može niko da shvati, mene mnogi pitaju, druže, kako možeš, jesi li ti čist, koji tebi vradi, znaš ti šta je tebi urađeno, pa ti si Marko lago, ti si govorio ovako na jedan način, kad je bio video taj, kad pri tvojom izlasku, sad radiš ovo drugo, jedno kažeš, treće misliš, ovo ono, nije, ja sam u svakom trenutku i kod mog izlaska, kad sam izašao van iz zadruge, ja sam i tada, govori ono što je meni nekako me žuljalo u želucu. Ja sam stvarno tada bio toliko kivan i na produkciju, kivan i na nju, pošto od nje sada maksimalnu žrtvu žele da naprave i ne znam ni ja šta. I ona na neki način nije dobijala te prave odgovore, ona nije znala šta se tamo unutra dešava. Njoj tamo dođe, ne znam, prenese joj se, Marko ratuje s tobom, proziva te, traži preko tebe realitija, tvrdi da nisi bila trudna, tvrdi da ti se nije desila ona trauma, tvrdi ovo, ja ništa nisam tvrdio. I onda u njoj se budio taj neki bijes, budio se taj neki inat i tu je bio splet tih dešavanja. Tako da, u kakvom sam odnosu s njom, mislim da dubinski ona i ja imamo tu neku povezanost koja se eto stvorila tih 9 mjeseci, makoliko to bilo ljudima bolesno ili neshvatljivo, ja njih kapiram, vjerojatno bi ja isto tako reagirao da sam bio s polja. Ali opet mislim da jedno po drugom sada nema tu, kako bih rekao, nije nekako situacija ni da se mi ni pomirimo, što i zarad cijele okoline, što zarad ljudi koji su nas podržavali, koji ovako... A mimo okoline, onako... ali misliš da bi vas dvoje nakon svega uspeli da funkcionišete zajedno? Ne znam, iskreno ne znam. Taj dan koji sam eto tako krišom, to jest ja sam to nekako na svoj način, uopće nisam htio javno da se zna, htio sam za sebe da provedem taj dan s njom, da vidim kako šta. Mislim da vani je to puno bolje što se tiče funkcioniranja toga, da nema tih scena, nema tog kaosa koji je bio u zadruzi, to da.
ali nekako cijeli taj status, znači gdje ona stoji u životu, kako ona sve, šta su i meni sada planovi, je jako teško to nekako uskladiti sve, koliko god to možda bilo, ali ako se volite, onda se volite. Možda i ne treba razmišljati u tom smjeru, meni su mnogi ljudi govorili, pa čak i moji najbliži kažu, nemaš ti šta ni pričat s njom, nemaš ti šta ni raskusurat s njom, nemaš ti ni šta. Ali to ljudi ne mogu da shvate mene, ja kažem mene nešto žulja i na kraju krajeva šta bi bilo kad bi bilo vani i ne razmišljam puno o tome, mislim da svako ide nekako svojim putem, on ima svojih nekih obaveza, ja imam nekih svojih obaveza, za sada nismo u ratu, to iskreno mogu reći, nemam potrebe nakon svega toga da budem s njom u ratu, ipak je ona bila neko ko, kako god uzeš u obzir ti 9 mjeseci, jest ona bila i pakosna i zločesta i svakakav prema meni da ja nji više ne pravdam, ali opet to, ta neka povezanost unutar čovjeka te čini nekako da ipak želiš nešto da čuješ od nje i to, tako da mislim da je najpametnije da ide svako svojim putem i tako je to nekako. A kada bi to odlučio, da li misliš da bi je tvoja porodica kad prihvatila za snagu? Moja porodica ne bi za milion života ni prihvatila. To je meni jasno, ne bi ni moji prijatelji, kamoli porodica, ne bi ni moji neki bliže okruženje, ne bi kamoli oni, još pogotovo koliko su se moji, da kažemo, žrtovali da bi mene na taj neki način izvukli iz realitija, da bi prokrenuli, ne znam, čitavu priču, čitav taj, tu organizaciju i ti neki skandala koji sam ja, pogotovo u njihovim očima i u mnogim očima, doživljavao zbog nje, ne zbog Lusterovog gore, ne znam ti nija šta, doživljavao sam te skandale, te ispade, te svađe, te to ispiranje mozga, vadenja masti na slamčicu, zarad nje. Naravno, mogu sam ja ovako ili onako reagirati, to je sve jasno, to ja razumijem ljude, uvijek tu nema kao opravdanja, ali uglavnom je to bilo u sklopu s njom. I onda to moji nikada ne mogu ni da oproste, ne mogu da shvate, i ja njih kapiram, ja nisam nekako ko ne razmišlja na njihov, koji ne može da povata na kako ni način razmišljaju, ali eto jednostavno, ja gledam iz nekog još malo trećeg ugla, tako da, tako je kako za sad. Da li bi ponovo ušao u reality? Ne bi ušao u reality, ne znam šta bi se moralo izdešavati da mene nekako to okrene. Stvarno sam imao loša iskustva što se sad tiče u realityju, što se tiče svega, ko kako iza koga stoji, ko kako koga gura, ko kako koga plasira. Imao sam loša iskustva, ne bi nikoga da proziva, ne bi nikome... Mislim, ja sam sve ono u svom videu koji je isto na YouTube-u objavljen i to, sam sve rekao. Ne bi. Ne znam šta bi trebalo da mi se desi, ne znam kako pomirenje bi trebalo i sa produkcijom, sa ne znam kim past, ne znam kakva ponuda bi trebalo da padne. Ja u suštini na kraju jesam kupljiv, ja sve zaboravim, evo možemo, ajmo da budemo praktični, ajmo pustimo princip, pustimo previše časti, pustimo ne znam ti nija, sve to, kupljiv jesam, ali kažem, previše lošeg bilo toga da kažem sada, ej super idem u reality, majmo, ko da nikada ništa nije bilo, tako da to mi nije u planu, to mi nije nekako u mozgu, ali kako bi rekao, koliko god, nikada ne reci nikad da ne bi bilo, ali ti si nešto tvrdio, ti si ovdje ništa ne tvrdim, ali mislim da toga nema ništa. A rekao si, kad si dao za ovom intervju, da se kaješ što si negde sebe predstavio kao nasilnik i ženomrser, znaš da to nisi. Da li bi možda to bio jedan od motiva mimo novca da sebe predstaviš u drugom svetlu, da pokažeš da zapravo nisi takav? Pa znaš kako, Nina, između ostalog, to bi mogao biti jedan od razloga, ali sada ja idem u reality samo pod tom parolom ili pod tom nekom motivacijom da bi ja dokazao ljudima da ja stvarno nisam nasilan, da sam zapravo stvarno poprilično normalan dečko, to mi sad nije interesna sfera. Onaj ko će mene razumjeti i shvatiti da se ja pucao tamo po šavovima i da se iz mene možda izvlačio najgore, ko me želi razumjeti, on će me razumjeti. Onaj ko me neće razumjeti, koji će mi reći, ali ti si momak ono, nevažno, Nina, ja mogu ući u 6 sezona, opet mogu se opravdati, mogu biti papa, mogu da budem sveštenik, mogu da budem ne znam ti nija šta, oni će opet naći dlaku u jajetu, ali zato si ti ovo, ali zato si ti ono, oni će mene svakako crniti. Naravno da ta slika koja se predstavlja mene u zadruzi nije dobra, ja to uopće ne opravdavam, ali sad da bi ja dokazivao nekome kakav sam ja momak, mislim da je to suvišan, to uopće sada nije na kraj pameti, hoće li mene tamo neka baba iz Brdovca negdje gore gotiviti, me neće gotiviti, ako će ona shvatiti u suštini kakav sam ja, ona će me shvatiti, ako ne.
nikom ništa. Ko te nakon tvojeg izlaska iz realitija najviše razočarao? Da li te Zola razočarao zbog odnosa naravno, s Viktorijom? Naravno, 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 on me razočarao ko niko nikada. Bez da ja tu nešto lijepo upakiram, tu što se desila katastrofa. Ja sam u suštini znao da tamo u tom realitiju nemaš ti tamo ni drugara, nemaš ti tamo ni ljudina, ni karaktera, ni ne znam, ni ja, to je sve tamo podmuklo, pogrešno, lažljivo, koristoljubivo, sve tamo, ko lešinar, sve su ko lešinari, niko nema onako srce puno. Na kraju možda imaju tako tih par ljudi koji jesu ispale, možda najveće, da čovjek kaže, budaletine, počevši od Ša, od Maje Marinković, pa možda čak i od tako tih nekih drugih ljudi, pa ćete možda sami iskontat, možda to jesu na kraju ljudi koji su onako iskreni, koji bi ti možda i dali, koji ne foliraju, koji ti ne zabijaju nož, ali eto, oni su možda čak i najviše osuđivani u narodu, ali su to možda čak i najkorektniji ljudi. A o Caru kako ti mišljenje? O Caru isto nemam neko specijalno mišljenje, čim sam ja izašao tada iz realitija, i čim je došao Milan i ono kao, znate šta se desilo ovo, ono, malo ga Milan ono preokrene, tako kako on zna, jel? Ovoga, onda odjednom se počeli sve ograđivati, onda odjednom Car isto, ma da, on je ovakav, on je nakav, niko više nema opravdanja za mene. Do skora smo stvarno bili svi dobri, Zola, on i ja. Odjednom onda u radiju kad se priča o Zoli i ne znam ti nije toj priči sa Viktorijom, odjednom on kao, ma da, on ti nikakav nije ni bio prijatelj, ono, odjednom se čovjek odgrađuje kao da sam ne znam ti nije kome šta tamo radio. Ja mislim da sam stvarno prema svima bio maksimalno korektan, nikada neke loše namjere, nikada namjere nisam imao da nekome zabijam nož u leđa. To ko je htio da negdje primijeti, da shvati, shvati će, onaj ko neće da shvati, takvi ljudi mi svakako ne trebaju. Tako da, to Car očigledno je bio jako prevrtljiv, možda je njemu napumpao Milan mozak, ti Care ne znaš šta Osmakčić priča za tebe, pa se on možda tu pronašao isto malo uvrijeđen, pa onda možda iz neke uvrijede to tako pričao, ali koliko god. Treba prvo ispeć pa reć, treba prvo malo da se vidi šta je stvarno istina prije nego što se kaže ma mene taj Car ne zanima, me ovo ono. Tako da ispadaju da svako gleda tamo svoju zadnjicu, svako gleda svoje, niko ti nije pravi prijatelj. Ja sam tu u dubini duše znao čak i za Zolu. Ja sam jednom imao s njim svađu tamo negdje, ja mislim u martu je to bilo, jer sam ja njega isto optuživao da je koristoljubiv, da gleda neke reality momente, da mene gleda samo da bi neku korist izvukao iz mene. Pa se to malo spustilo, ali da ću raditi ono što je uradio, to ja mislim da mi, pa čak i najveći neprijatelj bio malo tu razumijevanje, bio bi malo sa većim šmekom, tako da, o tom potom. A pomenuo si Maju Marinković, nemoguće ne ispratiti skandal o kome se ona zadesila pre nekoliko dana. Da. Kako komentarišeš to što je preotela muža svoje najbolje drugarice? Vidi, pojenta je ta, ja sam to samo načuo, nisam nešto ni previše čitao, nisam išao u detalje, meni je to samo onako sa strane malo kao rečeno. Ne znam što je točni tok svega toga, ne znam. A ne, tačno što je ispalo, uhvaćeni su na bazenu. Okej, okay, ma mislim, ne, kapiram i ja. I prestali su da se javljaju Aleksandri. Ina, kapiram ja to, nego ne znam točno šta je tu pozadina, je li tu nekada nešto Aleksandra uradila Maji, da li ova bila korektna, da li se muž u principu, ali se muž regularno i korektno odvojio od Aleksandre pa stupio s Majom. Ne znam točno šta je dešavanje, ako je Maja nju baš preotela tog muža samo tako, a do jučer su Aleksandra i on bili pili kavu i bili zajedno, normalno da nije u redu, normalno da se to tako ne radi. Ako su drugarice, ne znam ni kolike su drugarice, da li to sve... Najbolje od srednje škole. Najbolje od srednje škole, onda to nije u redu, nije to u redu. Zašto je to tako da se tu nešto nahajpira, da se tu napravi priča, da li to stvarno tako, da li je, ne mogu da tvrdim, ne mogu da znam, ne bi previše da ogriješim dušu ni o Maju, ni o Aleksandru. Tako je kako je, nek radi svako ko šta hoće, eto mogu otprilike komentirati, ali da generalno nije u redu, nije u redu. To je to. Pored svih tih lažnih prijateljstava, tebi se Stanija pokazala kao pravi prijatelj. Kada je najgore bilo, kad smo je svi pitali za tebe, kad si ti pravio razne skandale, ona najgore što je rekla je, ne sviđa mi se njegovo ponašanje, ali ja ostajem suzdržana. Tako je, tako je. Stanija je pokazala u cijeloj toj sezoni od svih tih ljudi, drugova, prijatelja, savjetnika, ne znam ti nijem šta, je pokazala da ona stvarno ispala pravi prijatelj. Na kraju krajeva imala je svoj stav, uvijek je mene gledala istim očima, šta god ja radio, uvijek je stajala uz mene ili se barem suzdržavala, koliko god i ona možda isto mislila, joj Marko Crni šta radiš čovječe, da li si normalno i to, ne bi me nikad kudila, ne bi me nikada zabijala nož, ostala je dosljedna
dosljedna našeg prijateljstva i ja sam isto tako njoj to uvijek uzvraćao i šta da kažem, svaka joj čast. To je za mene čovjek, to je za mene ljudina. Tako da, bit ću je zahvalan do kraja života zbog toga. Bit ću je uvijek vjeran kao čovjek, kao prijatelj. Do zadnjeg, ja takve stvari ne zaboravljam. Takoj osobi ja nikada ne bi mogao da zabijem nož u leđa. Makar, ne znam, tu nisam kupljiv. Tu, za takve stvari imam karakter, za takve stvari ne. Tako da, eto, to mi je to i drago što je to sve tako na kraju još. Da li si zbog toga posvetio pesmu? Da li se baš zbog toga pesma zove Stanija? Koji se objavio? Između ostalog, ja sam Staniju od početka sezone, pa sve do dana današnjeg uvijek izdizao i uvijek ću izdić, ću je uvijek. Mislim da ona stvarno kao kompletan paket osobe toliko idealna, bar u mojim očima, mnogima nije, mnogima ovako, mnogima onako doće, ali znaš, ona je ovo, svakom svoje, meni ona idealna, meni je to žena koja je toliko na neki način svjetski prošla sve i svašta, moderna, opuštena, prirodna, šaljiva, lagana, bomba pa je bomba, i opet ima karakter, znači nije neka zatucana sponzoruša, nije ne znam ti nija šta, mada koliko god nju možda neko tako suđivo zbog stylinga, zbog te neke ekstravagancije koja ona ispoljava, ona je za mene jednostavno primjer kako neka žena sa 35 godina može sve i svašta proći, negdje očuvat i tekako svoj obraz, ne past u očima ljudima, nekako da je ispala jeftina, da se prodavala za sitniš i tako to. Tako da, eto, to je to, imam najbolje moguće mišljenje i uvijek će tako biti. Otkud u muzičkim vodama zamenio si reket mikrofonom, da čujem kako je to iskustvo? Jesam, eto, izbacio sam tu svoju pjesmu, eto, pod nazivom Stanija, gdje sam, eto, stvarno nju na neki način to posvijetio njoj. Dobro je, znaš kako, dobro je. To je sve nekako spontano se izdešavalo. Nikola Grujić, Gruja je to tada već napisao taj tekst u Zadruzi, čisto onako iz nekog čefa, iz nekog hira. Ja sam to eto tako preradio u pjesmu. Mislim da smo napravili stvarno dobru stvar, spot sve top.